To już ten pojedyn. Nie, po... Mo pratiti ono što su posljednje informacije jeste da su napadači privedeni da im je i da će se teretiti za pokušaj ubistva. To jeste važno, to jeste važno. Tako je! Tako je! Išli ulicom Kneza Miloša, parkirali su Masarikovo i za... Pa da li misliš da će naša... Napravit ćemo jednu sličnu.